Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Nema bez veze. Ja sam Irina Veković. Večerašnji gost je narodni poslanik, član, odnosno predsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke Pančeva, ali mogu slobodno da kažem da ste i član odbora za kontrolu službi bezbednosti u Skupštini Srbije. Reč je o Željku Sušecu, je li tako? Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, na samom početku nameće nam se tema, a tiče se Kosova i da postane članica UNESCO, a to će biti 43. tačka 21. oktobra koja će se raspravljati. Kako vi to komentarišete? Pa vidite, to je jedan udar na srpske svetinje, na Kosovo i Metohiji, i vidjeli smo i proteklih gotovo nekoliko dana izjave i kosovskih medija da su Dečane gradilo pleme Gaši za dinastiju Nimani, što je van pameti. Dečani su, tako vidim, pre 700 godina Turci su imali poštovanje prema srpskim svetinjama, a setimo se 99. godine kada su Albanci palili srpske svetinje na Kosovu i Metohiji i posle 99. nastavili su s uništavanjem, pisanjem grafita, skidanjem krsta sa hramova Srpske pravoslavne crkve. Mislim da i sada žele da uvrste u kulturnu baštinu Kosova Dečane i srpske svetinje na Kosovu i Metohiji, pa to je zaista skandal. I jednostavno ovo je samo dokaz da kakvu podršku imaju upravo u svojoj nameri, a to je da za svoju nezavisnost i jednostavno opet ja verujem u Vladu Republike Srbije, pogotovo premijera Aleksandra Vučića, čoveka koji ima veliku energiju, volju i želju da zaštiti svoj narod, svoju državu, svoju kulturnu i istorijsku baštinu, i verujem da će normalno pokušati, ili koliko je potrebno, dve trećine je potrebno da se... Da, imali smo prilike da čujemo i da Rusija i Kina čak nisu za to, odnosno na našoj su strani. Pa normalno, pa pazite, 700 godina. Vojnici KFOR-a, isti tih zemalja koji daju podršku Kosovu, ulazak u UNESCO, pa ti vojnici su bili svedoci tih zverskih uništavanja srpske svetinje, srpske baštine na Kosovu i Metohiji. Pa zašto su uništavali svoje? Ali opet, kažem, 21. će se održati, to je 197. sednica UNESCO, i jednostavno ne mogu da verujem, jednostavno zaista ne mogu da verujem, i verujem da niko u Srbiji ne može da veruje da će im to proći. A sledi nam sad između ostalog i pregovori Srbije, odnosno Beograda i Prištine. Pa intenzivno traju pregovori, i normalno, opet kažem, ja verujem u energiju Aleksandra Vučića, to je stotinu puta već dokazao, upravo kada su bili pregovori Beograda i Prištine u Briselu, a vidite da su insistirali i da je bilo insistiranja da idu pregovori Srbije i Kosova, što je opet jedan pokušaj favorizovanja Kosova kao samostalne države, i normalno da mi to ne smemo da dozvolimo i svim političkim sredstvima, verujem svim političkim sredstvima, i znam, sigurno 100% mogu to da tvrdim, da će Aleksandar Vučić pokušati normalno da se izbori na kraj sa ovim zaista velikim problemom. Najavila sam vas kao člana odbora za bezbednost, odnosno za kontrolu službi bezbednosti. Upravo smo imali prilike danas da čujemo da je direktor Elektrovojvodine Nikola Petrović, Elektromreža Srbije Nikola Petrović, bio na poligrafu, prošao je. Kako vi komentarišete tu, hajde slobodno kažem, aferu oko prisluškivanja? To je jasno kao dan. To je fabrikovana afera Tane Bojana Pajtića. Znate, kada gubite tlo pod nogama, kada vam se stranka osipa, onda želite nekako da skrenete pažnju na sebe, i to je zarad nekih jeftinih političkih poena i urađa. Koliko mi se čini, Nikola Petrović, direktor Elektromreža Srbije, i pre nekoliko dana, kada je afera i krenula, kada je bila najaktuelnija, pozvao sve vinovnike, i Lid Judovički i Bojana Pajtića, i normalno, i sam je pristao da ide na poligraf. Ali interesantno da Bojan Pajtić se od tada više uopšte nije oglasio po pitanju toga.
Pa nije se oglasio, zašto? Pa evo, posle današnjeg odlaska Nikole Petrovića na poligraf i on je jedini otišao na poligraf, pozitivan je što se toga tiče, znači nema uopšte tačnosti tvrdnje koje je imao Bojan Pajtić, što Bojan Pajtić ne ode na poligraf. On se možda boji da ode na poligraf, da mu se ne postavi još neka pitanja, gde su milijarde građana Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine. Pa se zato možda boji da ode na poligraf, da mu se ne postavi još neko pitanje, pa da se aparat ne pokvari. Ali kad kažemo prisluškivanje, ne može to tek tako da se prisluškuje. Prosto malo gledalcima da objasnimo. Pazite, do 2012. godine to je možda i moglo. Sigurno verujem da je moglo, jer setimo se samo afera koje su bili prisluškivanje Aleksandra Vučića i Tomislava Nikolića od 2008. do 2012. godine. I u tome postoje i pisani tragovi. Odbor za kontrolu službi bezbednosti u Narodnoj skupštini Republike Srbije je nekadašnji odbor za bezbednost. Sada je u 2012. godine, kada je formirana skupštinska većina sa Srpskom naprednom strankom, odbor za bezbednost je podeljen na odbor za odbranu i unutrašnje poslove i odbor za kontrolu službi bezbednosti. U odboru za kontrolu službi bezbednosti, ja imam tu čast, privilegiju da budem član tog odbora, to je jedan vrlo odgovoran odbor, odbor koji kontroliše, vrši nadzor nad radom i poštovanju zakonitosti Ustava Republike Srbije, bezbednostnih službi na teritoriji Republike Srbije. U bezbednostne službe spada Vojno-obaveštajna agencija, Vojno-bezbednostna agencija i Bezbednostno-informativna agencija. Kada sam rekao od početka, znači da od 2012. godine je podela urađena i ozbiljnije se radi. Šta to znači? To znači da svi članovi odbora prolaze bezbednostne provere. Posebne bezbednostne provere iz kog razloga, iz razloga, ali jednostavno mi imamo uvid u podatke koje nose najstrožiju zaštitu, a to je strogo poverljivo državna tajna kao najveći oblik zaštite. Odbor vodi Momir Stojanović, on je predsednik odbora, odbor je najmanji, znači najmanje članova ima u Narodnoj skupštini Republike Srbije i ono što je vrlo interesantno, što nije bio slučaj do 2012. godine, odbor je stalno na terenu. Nemamo samo sednice odbora u Skupštini, Narodnoj skupštini Republike Srbije, nego smo često na terenu. Šta to znači kada smo na terenu? Pa to znači da mi posećujemo radne jedinice, vojno-obaveštajne agencije, vojno-bezbednostne agencije, bezbednostno-informativne agencije, obilazimo znači radne jedinice na celoj teritoriji Republike Srbije i tu normalnu kontrolu određenih dokumenata vršimo nadzor da li je primjena tajnih prikupljenja ili presretnija telekomunikacijalnih sredstava, operativno interesantnih ličnosti, da li se poštuje po zakonu i Ustavu Republike Srbije. I ono što je vrlo bitno, što građani moraju da znaju, bilo koja institucija, da li je MUP, da li je vojska, ako smatra da bi trebalo da se upravo primeni ova mera, kako narod kaže, prisluškivanja ili presretanja telekomunikacijnih sredstava operativno interesantnih ličnosti, postoji neki zakonit, neka procedura kako se to upravo i radi. Nikada ne može, kao što je to nekada bilo, da načelnik izda naređenje i da se to završi u okviru te radne jedinice. Sada je za to potrebno opet određena procedura koja mora da se isprati, a to je načelnik obaveštava direktora da li je bezbednostno informativne agencije, da li je vojno-bezbednostne agencije, vojno-obavešte agencije. U principu taj zakon, odnosno procedura je zakonski za određene te bezbednostne agencije i ispraćen. U principu je forma ista. I on obaveštava direktora i normalno saglasno predsednika Višeg suda ili tužioca, znači i pravosuđe se uključuje u sam proces, onda se tek pristupa prikupljanju tajnih podataka ili presretanja telekomunikacijskih sredstava. Ja se izvinjavam što vas prekidam, imali smo prilike da čujemo da je Saša Janković je tražio smenu direktora VBA, je li tako? Da, on je dao preporuke. Saša Janković je dao, zaštitnik građana je dao preporuke za smenu, dao je preporuku predsjedniku Republike i premijeru vlade Republike Srbije za smenu Bratislava Gašića, ministra odbrane i smenu direktora Vojno-bezbednostne agencije, brigadnog generala Petra Cvetkovića.
Saša Janković, znate šta, on je nekoliko puta i bio zaista na našem odboru i zaista, ja mislim da bi on trebao da se bavi svojim poslom. Zašto to kažem? To kažem jednog prostog razloga, zato što očigledno u samom tom njegovom radu, a i mnoge izjave koje je davao unazad skoro godinu dana, ne navode me da on zaista renosno i radi svoj posao zaštitnika građana koji bi trebao u principu da obavlja. A o tome govori činjenica, samo setimo se kada je na sred beogradskog asfalta na ulici prebijen brat premijera Andrej Vučić, zajedno sa bratom gradonačelnika grada Beograda Siniše Malog. Kada su onako mučki prebijeni od strane pripadnika žandarmerije, kada su ispendrečeni i šutirani na beogradskoj ulici, svi mediji su to zabeležili, zaista su svi mediji to zabeležili, nikakav otpor oni nisu. Čak imamo one slike u Haustoru. I u Haustoru, ono zadržavanje onako prebijenih ljudi. Znate, i njegova izjava je bila, pa vidite, ako Andrej Vučić smatra da su mu narušena ljudska prava koja mu garantuje Ustav Republike Srbije, neka mi se obrati za pomoć. Znači, ponavljam, pored svih onih saopštenja i medijskih izveštaja i slike sa lica mesta, mislim da Zaštitnik građana ne bi smeo da daje takve neozbiljne izjave. Jer ono je očigledno bilo da je ono prebijanje bespomoćnih ljudi na ulici. I još ako se uzme to da je to brat premijera Vlade Republike Srbije, pa šta bi onda trebao da kaže običan građanin, je li tako? Ali nevezano, videli smo kako je to dostojno podneo, iako je to bol, normalno, kada vam neko nese bolu bratu ili sestri. A drugo, sama činjenica da nekoga zadržavate koji možda ima unutrašnje krvarenje. Kako je prihvatio i kako je izjavu dao. I nije se mešao u istragu. Normalno zahteva da se sprovede istraga, ali se nije mešao u istragu. I ja uvek to poručujem i to smo nekoliko puta i moje kolege i ja i rekli u raspravi i Saši Jankoviću, vidite, ako želite da se bavite politikom, da bi smenjivali ministra odbrane ili direktora Vojno-bezbednosne agencije na ovaj način, a to očigledno nekome smeta od onih opozicijih strana koje iz aviona se vidi dajete podršku, vi bi onda trebali prvo da date ostavku na mesto zaštitnika građana. Trebali bi prvo da date ostavku, pa zatim da formulite svoju stranku ili čak da se priključite ovima koje očigledno, a sa sigurnošću tvrdim, podržavate, da se priključite njima, da izađete na parlamentarne izbore, da pobedite, uđete u parlament Narodne skupštine Republike Srbije, formirate vladu, pa onda možete i to tako da radite. Ali ako želite da se bavite politikom, onda morate da date ostavku na mesto zaštitnika građana. I to je u principu, kažem, cela priča. Ne verujem da su građani sada znali u principu koji je nadzor i kako se sve vrši, ali kažem, to je sve u skladu sa zakonom i ja odgovorno tvrdim, evo koliko sam već dugo u odboru za kontrolu službe bezbednosti, na osnovu terenskog rada i same kontrole, kažem, nekoliko radnih jedinica na teritoriji Republike Srbije, nijednom do sada nismo zatekli nezakonit rad službi bezbednosti, upravo kada je u pitanju presretanje telekomunikacionih stava, operativno interesantnih ličnosti i zaista sa sigurnošću mogu da poručim građanima Republike Srbije da ti ljudi koji rade u bezbednostnim službama Republike Srbije su čini dobri, pošteni, čestiti ljudi koji brinu o bezbednosti našeg naroda i naše države i van granica Republike Srbije i normalno u Republici Srbiji i da mogu mirno da spavaju i kažem, ponavljam, to su jedni dobri, pošteni i čestiti ljudi i kada god neko pokuša da im ukalja ime ili onaj njihov profesionalizam, pa normalno da ću kao i narodni poslanik, a i normalno i moje kolege da ćemo stati u odbranu takvih ljudi. Ali postavlja se pitanje zašto je to Bojan Pajtić učinio, odnosno izrekao, da li može da skloni silne afere koje ima iza sebe, pa da prosto da sebi na važnosti, značaju? Pazite, te afere ne mogu da se sklone. Pare su sklonjene, novac je sklonjen, ali afere te ne mogu da se zaborave. Pa nemaju građani amneziju, znate. Nemaju građani Republike Srbije, a pogotovo autorne pokrajine Vojvodine, nemaju amneziju. Kada je bar despot Bojan Pajtić u pitanju čovjek koji sa 5% podrške građana još uvek vlada autonomom pokrajinom,
a već je sebe samoproklamovao za premijera Republike, odnosno vlade Republike Srbije. Zaista čovjek koji, ja mislim da je narod 2014. godine posle martovskih izbora jasno rekao šta misli o Bojanu Pajtiću, despotu Bojanu Pajtiću i njegovoj demokratskoj stranci, jer jednostavno taj izborni rezultat je bio, da ima malo časti i obraza, bio je za sigurno njegovu ostavku kao premijera autonomne pokrajine Vojvodine i normalno mi smo trebali već uveliko da imamo održane vanredne pokrajinske izbore. Ali pošto nema obraza i časti, ali jednostavno ako pogledate kolika finansijska sredstva od Razvojne banke, Fonda za kapitalno ulaganje, šta se sve učinilo, pa normalno da je on možda i hteo da fabrikuje neku afericu da bi zadržao, kažem, svoju stranku koja je već u osipanju, ali ono s početka mislije kada smo pričali o poligrafu, pa zašto on nije bio? Pa ja sam vam rekao i tada da sigurno se boji da mu ne postavi još neko dodatno pitanje koje normalno neće biti dobro po njega. Ali dobro, ja se nadam da će se uskoro održati i pokrajinski izbori. Da li oni bili redovni, ali verujte mi, volio bi da se održe sutra. Ali niko nema amneziju i sve ono što je urađeno na štetu našeg naroda i naše države, pa za to zaista neko mora da odgovara. U julu 2012. Srpska napredna stranka je preuzela Pančevo. Da, 6. jula 2012. godine Srpska napredna stranka je preuzela odgovornost za grad Pančevo. Da. I šta ste zatekli? Šta smo zatekli? Pa znate, ja to volim kada me opozicijne stranke, demokratska stranka i opozicijne stranke koje su činile bajpastu koaliciju, kada me kritikuju, ja ih samo uvijek pitam, uvijek i postavljam pitanje, a kažite mi šta ste mi ostavili ili šta ste nam ostavili, pošto su obično meni kao predsjedniku gradskog odbora normalno upućene kritike, ali kažem, šta ste ostavili Srpskoj naprednoj stranci da bi mogli sada da me kritikujete? To im je isto kao i na republičkom nivou. Šta ste ostavili državi? Pa ostavili ste ekonomsku i privredno razorenu državu, prošao je jedan tsunami, u stvari, ona je počela da se razara još iz vremena vlade Vojislava Koštunice, ali je onda naišao jedan tsunami koji nosi naziv Demokratska stranka i obrisao je i uništio je i privredu i ekonomiju države i kao država, a i kao grad Pančevo, dovedeni smo do ivice propasti. Koliko je 12 fabrika ugašeno? Od 2000. godine do 2012. godine, bukvalno 12 fabrika je ugašeno i to je jedna sramota, jer jednostavno grad Pančevo za vreme stare Jugoslavije je bio poznat kao industrijski grad, grad koji je bio prepoznatljiv po industriji, to je bila i fabrika aviona, fabrika UTVA vozila, UTVA avioni, fabrika sijelica, Tesla. U staroj Jugoslaviji ne postoji republike koja nije znala za fabriku sijelica, zatim Pančevačka staklara, Pančevačka pivara, koja je opet štetnim nekim ugovorima i tom privatizacijom sravnom dovedena da više vi ne možete nikada pivarskom delatnošću se baviti u Pančevu na toj teritoriji gde se nalazi fabrika i mnogo drugih fabrika. Ostalo je blizu 20.000 ljudi na ulici. 20.000 ljudi smo zatekli normalno na ulici. Socijalno nestabilan grad, grad u dugovima, Fond za kapitalno ulaganje je čak imao neku obavezu rekonstrukcije određenih ulica. Jednostavno odustali su od toga. Grad u to vreme normalno na čelu Demokratskom strankom se prezadužio i to se nije možda osjetilo za vreme vlasti Demokratske stranke. To je bila prva godina kredita. Znate, kada podignete kredit, ne osjetite teret kredita u prvoj godini. Lepo je dok imate novac, ali kad dođe period vraćanja kredite, tada ste u jako velikom problemu. Kažem, jedan veliki problem, ali opet za Srpsku naprednu stranku, i to je ono što nas razlikuje od Demokratske stranke, za nas vlast nije slast kao za njih, za nas je vlast jedna odgovornost, odgovornost prema svojim građanima, prema svome gradu, i dosta toga smo zaustavili što se tiče propadanja. Nismo možda napravili nekoliko koraka ka napred, ali jedan mali korak koji smo radili upravo bilo zaustavljanje ekonomskog i prirodnog propadanja i normalno sada polako radimo severnu industrijsku zonu koja se nalazi blizu grada Pančeva, tu bi trebao i da prođe i međunarodni autoput
krak koridora 11 od Temišvara do Beograda. Što se tiče vrtića, zatekli smo 2012. godine 560 dece na listi čekanja i možda namislite koji je to problem predstavlja kao prvo roditeljima. Ove godine je ta lista smanjena na nekih 120 dece. Otvorili smo nove neke vrtiće. Sledeće godine već gotovo verujem da nećemo imati više liste čekanja i mislim da ćemo biti jedinstveni u Republici Srbiji koji smo rešili taj zaista veliki problem. Kažem, ima dosta investicija koje je započela pokrajina, to je Zavod za javno zdravlje gde su milioni potrošeni. Gospodin Vasin, evo ja ga ovom prilikom i pozdravljam, ako dođu do pamćenja za sveti ono obećanja koje je već nekoliko puta u zadnjih godinu dana obećavao da će se završiti Zavod za javno zdravlje grada Pančeva, to je investicija koja se gradi kod Skadar na Bojani preko 10 godina, a budžetom, vojvođanskim budžetom se uvijek usmjeravaju ta financijska sredstva ka Zavodu za javno zdravlje, zatim sportska hala Bagremar, gde je blizu 4 miliona evra potrošeno, para, konstrukcija već stoji preko 10 godina i ima dosta problema ima, ali kažem, mi smo odgovorna stranka, jednostavno stranka koja želi najbolje svojim građanima i svome gradu i nemamo problem da se uhvatimo u koštac sa problemima. Kažem, rešili smo veliki deo problema. A kako privlačite strane investitore? Šta preduzimate? Pa vidite, da li domaći ili strani investitor, svaki investitor je dobro došao. Kao prvo nismo imali uređeno gradsko građevinsko zemljište na teritoriji. Znači, to je to rasulo u lokalnoj samoupravi. To je to rasulo u lokalnoj samoupravi gde mi nismo bukvalno znali godinu dana šta je gradsko zemljište, pa i započnemo, zamislite, započnemo projekat, pa onda vidimo da nije grad 100% vlasnik tog zemljišta, nego se tu pojavljuju podređeni naslednici i tako dalje. Tako da, u principu, trebalo nam je dosta vremena da uđemo u trag i papirima. A da ne pričamo o projektnoj dokumentaciji, pa zamislite kada grad, evo rekao sam malo čas da nismo imali, zatekli smo neraspoređeno 560 dece, nije imalo raspored, normalno to je veliki problem roditeljima, ali zato su ovi biseri iz Demokratske stranke dali preko 10-12 miliona za projekat nekog gradskog bazena u naselju, u mesnoj zajednici Koteš. Nekom je palo na pamet da se tamo napravi bazen, iako mi imamo bazen u Pančevu, u sklopu Staklare, tako se zove u tom naselju Selište, oni su hteli da prave bazen, znate. To je to. Nemate krov, ali vi želite da napravite avionsku pistu, razumete? Pa čekajte, šta je prioritet? Pa prioritet je bio taj vrtić, primjera radi. Ali kažem, to je to bahaćenje i dosta projekata smo zatekli gde su milionske cifre koštali projekti, jednostavno ti projekti su zastareli, propali su, pa oni su čak gradili u mesnoj zajednici, u naseljenom mestu Dolovo, gradili su sportsku halu bez jedne dozvole. Možete vi da zamislite da su dobijali novac iz pokrajine, gradili su sportsku halu, a nisu imali nijednu dozvolu. I onda kada je trebao da se uradi tehnički prijem objekata, onda smo ustanovili da oni nemaju nijednu jedinu dozvolu. Znači, nijedna građevinska inspekcija, relevantna služba iz lokalne samouprave koja kontroliše bezbednost, pa zamislite da padne plafon, da padne krov, da se obruši zid. Razumete, vi niste imali ni jednu jedinu dozvolu, ali oni su utrpali novac tamo i napravili su halu. Ne kažem da hala naseljenom mestu ne treba. Da, treba. Treba svako selo, bukvalno na teritoriji grada Pančeva da ima sportsku halu. Pa zašto? Sport, zdravom telu, zdrav duh, normalno. Mladi bi trebali da se okrenu ka sportu, a ne da se ide po kafićima i to je normalno. Ali čekajte, stanite, ima neka procedura zakonska koja postoji. A očigledno je bilo pitanju neka brzina puta veština, trebala su finansijska sredstva da se što pre pošalju tamo i to je to, ali kažem, jako velike problema ima, ali opet, Srpska napredna stranka se zaista danonoćno bori i normalno ja verujem i znam da ćemo se izboriti, jer kao prvo kad pogledamo našeg predsednika Aleksandra Vučića koji svakodnevno radi po 15-16 sati u interesu naše države i našeg naroda, pa normalno ne možemo mi da spavamo, moramo normalno da pratimo njega, jer to je jedini korak za spasenje Srbije i za bolju budućnost i buduće generacije. Koliko Vojvodina ulaže u grad Pančevo? Vidite, nije tajna da... Pošto imamo razne primere... Nije tajna da Bojan Pajtić i da normalno njegova svita
deli financijska sredstva, ona koja sreduje sve lokalne samuprave u autonomnoj pokrajini Vojvodini, da deli samo privilegovanim. A šta to znači kad kažem privilegovanima? To je članovima Demokratske stranke ili gde su oni još uvek u vlasti. Ali jako su malo u vlasti na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i lokalna samouprava grada Pančeva bukvalno gotovo da evo za 3 godine nismo imali ništa. Znači ništa nismo imali, nikakvu pomoć nismo imali od autonomne pokrajine Vojvodine i o tome govori činjenica sada kad smo imali izbore za savete mesnih zajednica. O tome govori podrška građana koji su svesni i nemaju amneziju ove neodgovorne pokrajinske vlasti, upravo kažnjavaju ih na izborima. Srpska napredna stranka je u nekoliko mesnih zajednica osvojila preko 60% podrške, ima apsolutnu većinu u savetima mesnih zajednica. Opet moram da napomenem, da bi to gledalci i novosadjeni znali bolje, te ta naseljena mesta broje preko 5.500 do 6.000 birača i to nisu mala naseljena mesta. U principu sva naseljena mesta na teritoriji, a ima i 9 na teritoriji grada Pančeva, broje od 5.000 do 6.000, neka čak i prelaze 6.000 birača, kažem, a onda ima sigurno i više stanovnika. Velika su, znači, sela i jednostavno sama činjenica da se oni, da se i gradski odbor Demokratske stranke boji samog naziva predlagača Demokratska stranka Bojan Pajtić, oni su izašli na te izbore kao grupa građana i kriju se za grupe građana sa nekim sloganima za bolju omoljicu, za bolje dolovo, ali opet kažem, građani nemaju omeziju koliko god je grad Pančeva veliki ili ta naseljena mesta, ljudi se znaju ko je iz koje stranke, ali za razliku od njih Srpska napredna stranka se ponosi i članovi gradskog odbora Srpske napredne stranke se ponose svojom Srpskom naprednom strankom, svojim predsednikom Aleksandrom Vučićem i jednostavno mi smo izašli kao predlagač Srpske napredne stranke, Aleksandar Vučić, korak napred za Omoljicu, korak napred za Dolovo, za sela koja su gotovo blizu decenije i po zaboravljena od neodgovornih vlasti, a opet moram da napomenem da smo mi za 3 godine uradili više kada su naseljena mesta u pitanju nego oni za deceniju jednu. A sigurno ste radili i na putevima i na toj infrastrukturi kada je reč i atarski putevi i rekonstrukcija ulica i rekonstrukcija i vrtića i škola, pogotovo ambulanti. Pa zatekli smo ambulante u naseljenim mestima koje su prokišnjavali. Zatim uveli smo specijalističke preglede, nekoliko specijalista obilazi naseljena mesta različitim danima u toku nedelje i opet smo na neki način bukvalno 21. vek dovukli, bar u ta naseljena mesta, jer do sada su bili prosto zaboravljeni. Zamislite, projekat kanalizacije za naseljeno mesto Omoljica je 10 godina stojao u fioci. Znači, vukao se po fiokama, gde smo mi donuli pretragama, bukvalno niko nam nije ostavio i uradio primopredaju kako i to i dolikovalo, nego jednostavno to je tako prepušteno da smo im morali sami da istražujemo i da tražimo. I pronašli smo projekat za kanalizaciju naseljenog mesta Omoljice, aktivirali smo sve dopune, normalno zakoni su se menjali među vremenu i u zadnjem momentu je projekat ušao u realizaciju, u skupštinsku proceduru i gotovo već jeseni su počeli prvi radovi ka Omoljici i normalno dovodimo Omoljčanima našima 21. vek. A ima još mnogo slučaja proširenje puta do naseljenog mesta Dolovo, zatim mesna zajednica i naseljeno mesto Jabuka i uradili jedan lep trg, imaju pijacu, zelenu pijacu, do skora su u blatu prodavali poljoprivrednici svoje proizvode, tako da ja vam sad da pričam onako globalno, ali dosta smo zaista uradili. Kažem, nije to mnogo, oni građani zaslužuju mnogo više, ali kažem, kada dobijete jedno veliko ništa, kažete ono što ste zatekli i koliko, kada dobijete jedno veliko i nasledite jedno veliko ništa, a svaki korak koji ide ka napred je dobro, jer to je i za zdravo i za naprednu Srbiju. Interesantno je da su se u Pančevu pojavili grafiti sa natpisom Vojvodina Katalonija. Šta vam to govori? Pa to mi govori da, nažalost, još uvijek ima usijanih glava koje žele da na ove naše prostore vrate 90. godine. Žele da naprave neki separatizam. Ne sad, da li je to zarad nekih političkih poena jeftinih, ali gotovo da ja ne verujem da iko u Vojvodini
želi separatizam i da želi da ocepljenje Vojvodine. Mislim da je to ludost jedna i budalaština pojedinaca koja je za svaku osudu i Gradski odbor Srpske napredne stranke kada su i osvanuli ti grafiti Katalonija, Vojvodina je Katalonija, je najoštrije osudio te vinovnike tih sramnih grafita, sramnih poruka koju šalju građanima Vojvodine, jer jednostavno žele 90. godine da vrate ove naše prostore. Mi umjesto da idemo ka budućnosti, da je neko rekao da daje savjet kako prirodno i ekonomski da ojačamo, da oporavimo državu ili naš grad, ja bih rekao svaka čast, uđi u veliki deo tima pa da zajedno radimo i ne bi imao taj problem. Ali opet, kad vidite, nažalost imamo još uvek tih usijenih, ludih glava, kad moram tako da kažem, i jednostavno to je za svaku osudu. Ja želim, mi smo osudili kao gradski odbor vinovnike, tražili smo od istražnih organa da normalno ispitaju ko su vinovnici tih sramnih grafita i jednostavno želim i građanima autonomne pokrajine Vojvodine da poručim da Ustav Republike Srbije, znači Ustav Republike Srbije garantuje jednaka prava svim nacionalnim manjinama, isto kao i većini u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Ustav Republike Srbije je temelj države i jednostavno Vojvodina je sastavni deo Republike Srbije i ovakve usijane glave, dok je Srpske napredne stranke, nikada nećemo dozvoliti da pokušaju da 90. vrate na ove naše prostore, da bace Srbiju i Vojvodinu u blato umesto da idemo napred, da normalno živimo kao što su i sve razvijene zemlje u Evropskoj uniji i svuda u svetu. Kao što sam vam najavila, vi ste i narodni poslanik. Šta se dešava u Skupštini? Predstoje nam neki novi zakoni? Pa evo, što se tiče zakona u Narodnoj skupštini Republike Srbije, kao što znate sada je već pre nekoliko dana počelo je jesenje zasjedanje, koje će trajati normalno do usvajanja budžeta za 2016. godinu. Pa ono što nam sleduje od nekih interesantnih zakona, koji su dovoljno interesantni za građane, to je zakon o legalizaciji. To je jedan zakon, odnosno to je set iz dela sistemskih zakona iz oblasti građevinarstva, pored zakona o izdavanju građevinskih dozvola, zakona o konverziji, zakona o geodetskim ustanovama na teritoriji Republike Srbije, koji opet ima za cilj da pokrene postrnulu građevinsku industriju, koja je, nažalost, gotovo dve decenije zaista zanemarena, uništena, i jednostavno to je jedan podsticaj za razvoj građevinske industrije, normalno u velikoj meri, i vidjet će to i građani, pogotovo zakon o legalizaciji, je upravo usmeren upravo k građanima, jer jednostavno imamo preko 700-800 hiljada nelegalizovanih objekata, ako ne možda i više. Jednostavno, ne znamo kakva je bezbednostno urađena struktura, da li je i bezbednostno ispravno ono što se kaže. Jednostavno, u velikoj meri će pomoći građanima upravo kada je i finansijski deo u pitanju, jer će za manja finansijska sredstva moći svoje objekte da legalizuju, a opet privrednim subjektima do 1000 kvadrata bit će normalno manja cena, gotovo da je to i smešno koliko će koštati u odnosu na prethodni zakon, ali normalno ima preko 1000 kvadrata, privrednim subjektima bit će normalno neke veće cifre nego što je to bilo. Ali opet, u velikoj meri manje nego što je to bilo sa starim zakonom, i ekspeditivnost izdavanja dozvola i ceo sam proces samim tim, kako domaćim investitorima, tako i stranim investitorima, opet daje neki podstrek i poverenje da kod nas može da se radi, može da se ulaže, a ne kao što je to bilo u prošlosti, da jednostavno ljudi su nas zaobilazili, odlazili su u Rumuniju, u Bugarsku, pa i u Makedoniju i u Bosnu, a kod nas nisu zadržavali i zbog mita i korupcije, ali opet to je jedna borba Srpske napredne stranke na čelu sa Aleksandrom Vučićem, koji je započeo odlučnu borbu protiv korupcije i svih drugih oblika kriminala i u privredi i uopšte, i jednostavno ljudi sada povraćeni međunarodni ugled bukvalno u Republici Srbiji, tako da jednostavno drugačiji ljudi gledaju na nas, i to je jedan od zakona koji je vrlo interesantan. I ono što mene isto također raduje, ja bih želeo da što pre dođe u skupštinsku proceduru, a to je zakon o poljoprivrednom zemljištu. Pogotovo on je najinteresantniji za građane autonomne pokrajine Vojvodine,
On je još uvek u izradi, radne grupe rade, javna slušanja se održavaju. Kada normalno to sve bude prošlo, ministarstvo će ga poslati na usvajanje, odnosno na verifikaciju vlade Republike Srbije, a iz vlade će doći na skupštinsku raspravu na plenum Narodne skupštine Republike Srbije. Taj zakon o poljoprivrednom zemljištu, koliko sam ja mogao da ispratim, i nadam se da će ti članovi zakona i biti, a tiče se tipa licitacije poljoprivrednog zemljišta koje je u državnom vlasništvu, subvencija, pravo prečeg, dobijenja. Pazite, gotovo da u autonomnoj pokrajini Vojvodini ne postoji lokalna samouprava gde nismo imali po jednog Mirata Jerkovića. Pa i mi smo čak i u Pančevu imali Pešu i Nešu, koji su mnoge kombinate uzimali, garantovali su, zaduživali su se kreditima, zaduživali su se tako, plaćali su što su garantovali sa tim kombinatima koje su uzimali. Znate, nekada su zakone pravili tajkuni, za razliku, veliku razliku danas, a normalno u interesu građana, zakoni se sada prave u ministarstvima, tajkunima je zabranjeno da priđu, baš kada je poljoprivredno zemljište u pitanju, znate, imali ste slučaje da neko dobije 200 hektara zemlja, licitira i dobija, a nema ni jednu poljoprivrednu mašinu, razumete? A neko ko je podigao kredit i za mehanizaciju ne može da dobije od ovih privilegovanih, bliži demokratskoj stranci i normalno njegovoj bajpas koaliciji. Tako da je zakon dosta dobar, kažu, ja sam rekao, jedan deo samo zakona, isto se tiče subvencije, pravo prečega, tako da u velikoj meri ona zemlja, tu najbolje znaju poljoprivrednici, koja je ostajala neizlicitirana, ovim zakonom će morati da se izlicitira ili će država ukinuti takvim lokalnim samoupravama upravo ovaj način subvencije. Zašto? Jer normalno znaju svi da od licitacije jedan deo finansijskih sredstava ide baš upravo u budžet lokalnih samouprava. I za kraj pitanje, kada će Vojvođani živeti bolje? Pa Vojvođani će živeti bolje, ja to često, ali zaista često to spominjem, građanima Vojvođani će biti bolje onog momenta kada despot Bojan Pajtić i njegova demokratska stranka i njegova kombi koalicija koja podržava ode u vladu u senci kao što su na republičkom nivou. Jer dogod oni budu bili u senci i u vladovini, građanima Vojvodine i Republike Srbije će biti daleko, daleko bolje. Hvala. Hvala i vam. Gledali ste još jedno izdanje emisije Nema bez veze. Vidimo se sledećeg ponedeljka. Prijatno večer.